Gde da nađem dobre molere? Polovni automobil, mačka u džaku. Ima li jeftinijih advokata? Kako da legalizujem kuću? Kako da prijavim krađu? Treba mi najpovoljniji kredit. Moram da smršam, ali kako? Svaki problem ima rešenje. Od ponedeljka u 13 časova, Savetnik. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Koje otrove to jedemo? Etiloksid pronađen u sladoledima, sa tržišta su povučeni sporni proizvodi. Kakav to otrov jedemo u poslasticama koje najviše vole deca? Na tu temu pričamo sa gospodinom Bosančić Dejanom, doktor veterine i predstavnik udruženja koji se bavi ovakvim stvarima. Dobro jutro. Dobro jutro. Inače, zaposlen u Centru za ispitivanje namirnica, laboratoriji koja, da kažem, se tradicionalno bavi ispitivanjem hrane. Koliko već dugo? Sa korenom, znači, iz 1952. godine, kada je pod imenom Gradski veterinarski centar poslovi, kada su rađene samo namirnice animalnog porekla, da bi se 90. i početkom 2000. godine prvi put akreditovali i postali jedna, da kažem, moderna laboratorija u smislu i kadra i opreme koje posjedujemo. Svaka čast, pričat ćemo o svemu. Gospodin Vladimir Atić, magister tehnoloških nauka. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Dobrodošli. Hvala lepo. Mi smo, što kaže i kolega i ja, smo rukovodioci dva odelenja. To su dva senzorna odelenja za životne namirnice biljnog i animalnog porekla. Mi imamo još tu u organizacionoj šemi još nekoliko odelenja koje rade ostale vrste analiza koje su prema zakonu o bezbednosti hrane bitne da bi izveli zaključak, dobili informaciju da je neki proizvod zdravstveno bezbedan i da je tehnološki, u smislu tehnološkog kvaliteta, ispravan. Znači, još imamo pored ova dva senzorna odelenja koje sam naveo, za proizvode animalno-biljnog porekla imamo još hemijsko odelenje koje se bavi određivanjem fizičko-hemijskih parametara, zatim instrumentalno odelenje koje se bavi štetnim materijama, takozvanim kontaminentima, i mikrobiološko odelenje. U okviru toga postoji služba za sertifikaciju, znači i kontrolu kvaliteta u organskoj proizvodnji i poljoprivredno-prehrambenih proizvoda geografskog porekla. Jeste najbolji da razgovarate sa nama upravo na ovu temu. I gospodin Petar Bogavac, Pokret za zaštitu potrošača. Dobro jutro želimo i vama. Dobro jutro želimo. Kada je u pitanju etil oksid koji je pronađen u sladoledima, kako je to materija, koliko je štetna, kako da se zaštitimo od toga i možemo li da se oslonimo na ovakva udruženja poput vaših, da će reagovati na vreme i da ćemo biti bezbedni dok jedemo ovakve poslastice? Ono što ja radim, mislim, u mom odelenju i što mnogo analiza potpisujem, pošto sam i zamenik šefa laboratorija, odnosno delegiran sam da potpisujem izveštaj o ispitivanju kao naš gotov proizvod laboratorije, nisam još imao te parametre, bar mi konkretno, tako da ne mogu da govorim ništa, mislim, nisam toliko ni kompetentan, ne bavim se ovim proizvodima animalnog porekla, to je sladoledi tangiraju pravilnik drugi kao tehnički propis, podzakonski akt, ali sve ono što dolazi meni na potpis analizu mogu reći da u ogromnoj većini su ispravni proizvodi. Dešava se, recimo, neka iskakanja, recimo, kod proizvoda voća i povrća i svežeg voća i povrća, da, recimo, ima preko maksimalno dozvoljene koncentracije ostataka, rezidua, kako se to kaže, sredstava za zaštitu bilja. Ali to je toliko minorno, pošto je to obično iz nekih velikih trgovinskih lanaca, velikih sistema i tako dalje. Mi imamo više problem oko pijaca, znate, pijaca zelenog voća, povrća i tih proizvoda. Tu nije baš situacija ni malo bajna. Tu bi trebalo da se pojača. Postoji od strane Ministarstva poljoprivrede monitoring, znači jedan sistematičan nadzor u smislu ispitivanja i uzorkovanja svih ovih proizvoda, kako za biljne, tako i animalne proizvode, tako oni to na godišnjem nivou program tih svih monitoringa donose u vidu pravilnika kao podzakonskog akta, tehničkog propisa. To je u redu, sve je to lepo i krasno, ali to bi mnogo više trebalo proširiti na veći broj proizvoda, na grupe proizvoda i tako dalje, da bi mi znali šta kupujemo na ovim zelenim pijacama, jer tu, što kaže, mi smo ipak zemlja bogom dana sa agroekološkog aspekta, imamo kvalitet i voće i povrće i tako dalje. Mi svedoci smo da se uvozi recimo kruška iz Holandije koja je naslikana ili jabuka, ali ona kad se zagrizete, ona je kao od gume.
Na i limun i sve gori, gori, ma da ne možemo ga... Dobro, limun u redu, to je citrusno voće, to nemamo. Ovde gajti, ali je zaista... Ali u redu, to on je kvalitetan što se tiče, ali imamo krušku, recimo vilijamuku, znamo što je vilijamuka, recimo... I kakav je ukus priroda. Kakav je ukus priroda, naši holandske, šta dalje da pričamo. Znači mi na taj način, ako taj monitoring pojačamo, znači ovih, kako kaže, zelenih pijaca, tih malih zanatskih pogona, naših domaćih proizvođača, u tom mi ćemo prosto naše proizvođače pogurati da oni znači kvalitet, da misle na to, na bezbednost hrane i u tom smislu mislim da treba još mnogo više uraditi. Bar to je moje mišljenje i kolege i tako dalje. Svi se tu slažemo mi koji smo u struci, mislim. Gospodine Bosančiću, kakav je postupak kada je u pitanju kontrola namirnica? Konkretno što je gospodin Atić je rekao, da li su oni u obavezi ti proizvođači koji se pojavljaju na zelenim pijacima. Da li su oni u obavezi da obave kontrolu kvaliteta? Ne. Oni, znači, na zelenim pijacima, to su biljni proizvodi, ali ja sam za animalne proizvode. Pre se, recimo, sir kontrolisao na pijacama i država je radila monitoring. Obično je to bilo u decembru, kada su se Republička veterinarska inspekcija obilazila pijace i uzorkovanje je sir. Sada, da kažem, vrlo malo se kontrolišu, da kažem, ti individualni proizvođači. Njima je prepušteno od kad je 2009. donesen zakon o bezbednosti hrane i kad je donesen pravilnik o malim subjektima koji se bave proizvodnjom animalnih proizvoda, je neka vrsta samokontrole, odnosno da na osnovu nekog svog plana kontrole, na osnovu toga koliko imaju proizvoda, koliko im je proizvod rizičan, vrše samo kontrolu i ispituju svoje proizvode. Drugim rečima, njima je dato na savez, hoće li ili neće provjeravati. Tako je, živimo tako u društvu gde, što se kaže, finansijski ustoje dobro. Verujemo na reč. Da, na časnu reč. Da, i to je njima, kako se zove, neki trošak gde oni gledaju da smanje svoje troškove. A kada je u pitanju etil oksid koji je pronađen u sladoledima, šta je to? Kakva je to substanca? Etil oksid je... I šta se desilo, na primjer, sa ljudima koji su kupili taj sladoled pre nego što je bio povučen iz prodaje? Da, etil oksid je gaz koji služi inače u medicini kao jedan vid sterilizacije. Bilo je etil oksid, znači prvo je bila afera sa susamom poreklom iz Indije, gde je na sajtu, odnosno za brzo uzbudljivanje Rapid Alert System for Food and Feed, odnosno za hranu i hranu za životinje, za brzo uzbudljivanje, objavljeno da je u susamu pronađen etilen oksid. To je inače, tu učestvuju sve zemlje Evropske unije i zemlje trećeg reda, gde su sve dužne da ukoliko nađu u svoj zemlji, znači dođe do neki eksces vezano za hranu, da obaveste, znači, da mogu svi, znači, transparentno da vide... Ali kakav je to gaz? Šta je to? Koliko to može da bude štetno po zdravlje? Pa ne može ništa da bude štetno ukoliko je neko pojeo jedan taj sladoled, dva i da kažem. Ali korišćenjem, znači, na duže staze ili u većim koncentracijama, ovaj može izazvati, znači, po američkoj zdravstvenoj neke kancerogene, odnosno degenerativne promjene u organizmu. To su neke studije. To su neke studije nezvanične, da. Gospodine Bosančiću, vi se bavite kontrolom životinskog porekla. Tako je, namirnica animalnog porekla ili životinskog, jeste. Dolaze kod vas na analizu divljač, recimo. Divljač vrlo retko. Uglavnom su to iz nekih, da kažem, lovci koji donose pregled na trihinu, odnosno na parazita trihinelu spiralis, u mesu divljih svinja i nekad, znači, dođu iz lovišta koje imaju svoje pakovanje, pa da kažem... Zar to nije malo ovako čudno da baš ta divljač je i poznata po tome da je često prenosioc te opasne trihinele? Da ljudi to ne kontrolišu? Pa jeste, ali ja mislim da ima... Ostavljeno im je na savest. Da, da, ja mislim da ipak ti imaju svest i da rade ovaj pregled na trihinu, onako, bar neko moje lično iskustvo. Nadate se. A gospodine Bogavac, na šta se ljudi najviše žale kada je u pitanju kvalitet hrane? Pa žale se na kvalitet konkretnog proizvoda, žale se na neispravnost kupovinom u trgovini, posebno osjetljivih proizvoda poput mleka, mleko izloženo prodaji, uzme se, vari se, ono se promeni. Dakle, ukazuje se na konkretne vidljive parametre neispravnosti životnih namirnica. Pitaju zbog čega je smanjen obim kontrole
i bezbednosti pitaju stvari upravo oko ovih aktuelnih problema koji su prisutni kroz medije, šta se preduzelo prema onima koji su vozili mleko iz Bosne i Hercegovine, prodavali ovde i tako dalje. To je čitava lepeza tih pitanja koja objektivno je značajna, ali mislim da je mnogo bitnije u stvari da se pokrene dijalog šta učiniti da se unapredi bezbednost i kvalitet hrane u Srbiji. Jer je evidentno da je kvalitet i bezbednost hrane u Srbiji znatno opao. Objektivni razlozi postoje zato jer je bitno smanjen obim praćenja bezbednosti i kvaliteta hrane. Za početak da krenu što više da posećaju centar za ispitivanje namirnica. Za početak. Pa jedan vid bio bi i to. Međutim, lično mislim da je u pitanju uvođenje kompletnog sistema koji je u Srbiji razvijan i dao perfektne rezultate upravo u saradnji laboratorija, državnih organa, pokreta za zaštitu potrošača koji je nosio program uporednog ispitivanja i ocenjivanja kvaliteta. Kad govorimo o tome, ja bih ilustrovao podacima, jer mislim da treba govoriti samo činjenicama. U prvoj godini ispitivanja bezbednosnih kvaliteta hrane po našem programu bilo je negde oko 75-76% uzoraka neispravnih. Kada je program silom obustavljen pod pritiskom onih koji špekulišu kvalitetom, mi smo imali negde oko 12% na uzorcima koji su obuhvatili skoro sve grane, sve vrste proizvoda, obuhvatili preko 360 uzoraka hrane. Dakle, program koji je dopuna onom što je državni program, da se mi razumemo, po sistemu, odgovornost da bezbednost i kvalitet hrane je na proizvođaču. Ali, u tom delu zna se koji je stepen odgovornosti trgovca, koji je stepen odgovornosti države, koje su mogućnosti nevladinog sektora koji ima korektivni program koji bi bio indikator gde su problemi i šta treba da se preduzme po ovim linijama. Evo, imamo i stručnjake. Šta kažete na ovakve vrste predloga od strane potrošača? Pa, apsolutno. Ja isto slažem se sa gospodinom Bogosavljevićem. Kvalitet ovaj tehnološki, koga čine senzorna analiza, fizičko-hemijska analiza i mikrobiološka, sve su to podaci, informacije koje su u korelaciji jedni s drugom, daju nam informacije o kvalitetu tom tehnološkom. Pa jedemo li mi zdravu hranu s obzirom na to da je gospodin rekao da 76% Da, jedno je zdrava hrana, znači da nema neke kontaminente, to je, mislim, se podrazumeva, ali kvalitet je problem zato što je u nekako drugi, treći plan stavljen. Kad kažete kvalitet, nešto tačno mislite? Da, tehnološki kvalitet. Znači, recimo, ako imate jednu, drugu čokoladu, jedan voćni sok, drugi voćni sok ili voćni nektar, vi nemate isti kvalitet. Više voća kod voćnog nektara imate od jednog proizvođača, kod drugog imate manje. Ima neki standard. Ima, recimo, ima standard. Postoje, to su tehnički propisi, pravilnici koji tačno regulišu, ali to je jedna čitava harmonika. Neko može da ima 12% voćnog udjela, neko 25%, pa opet jedan i drugi se uklapaju, a to nije isto, znate. A cena može da bude obrnuto srazmjerna. Kako potrošači da... Da znaju to sam. Pa potrošači moraju da se uzdaju, da kažem, upravo ti podaci su najsitnijim slovima pisani. Jeste, evo reći ću upravo oko deklaracija. Mi isto pregledamo deklaracije, postoji pravilnik kao podzakonski akt, tehnički propis o deklarisanju upakovanih namirnica, znači reklamiranju upakovanih namirnica, gde tačno postoje elementi svi koji mora jedna deklaracija da ima i da zadovolji. Znači, generički tehnički naziv proizvoda, ako ima brand, onaj, ako ima trgovačko ime, zaštićen, zatim treba sastojci, svi da su istinito pobrojani, znači, bilo kakva, recimo, obmana, bilo kakvo iskrivljivanje podataka, falsifikovanje, to je u stvari obmana potrošača, kojemu ima reperkusije, recimo, da to bude i prekršaj privredni, ali može da ide u krivično delo, da nešto da se jako iskomplikuje, nekom da nasmete na zdravlju. Naprimer, ako ima neke alergeni, nisu realno prikazani od tih sastojaka, onda to su osobe koje će konzumirati, recimo, intolerantni su na te alergene raznorazne. Znači, oni su i boldovani, inače, u spisku sastojaka. Ako
ako neki kompleksniji, recimo proizvod ima mnogo sastojaka. Zatim tu su podaci oko roka upotrebe, recimo onda recimo svi aditivi koji su dozvoljeni, postoji pravilnik o aditivima gde mi isto kontrolišemo. A kada je pitanje roka upotrebe, svedoci smo toga da se ljudi ponekad žale da kažu da se ti rokovi menjaju, da se prelepe, da se... Da, to ne sme. Takve stvari dešavaju. Pa mi znamo da se ne sme. Znači, da, ali vidite, proizvođač je odgovoran. Znači, proizvođač je odgovoran... Ali ko to kontroliše? Pa, znate šta, mi kad dobijemo uzorak originalno upakovan ambalažnu jedinicu, mi konsultujemo, znači, taj podatak oko roka upotrebe. Mi imamo tehničku dokumentaciju, to su tehničke proizvođačke specifikacije, certifikati o analizi i ostali... Ali može neko da uđe u prodavnici da kaže, čekaj, ja sam iz inspekcije i ovde... Pa to je posao nadležnih organa, inspektora, znate, oni to treba da kontrolišu. Mi kad dobijemo gotov proizvod upakovan ili je, recimo, nije originalno upakovan, mi dobijemo i dokumentaciju i to sve sravnjujemo, znači, sve te elemente da bi dali, znači, jednostavno stručno mišljenje, informaciju, to je to. Opet ja moram vas, gospodine, recimo, konkretna životna situacija. Odlučite, kupite prasence na pijaci. Da li je neki domaćin koji je rešio da se počasti sa prasećim pečenjem, može da donese u Cini na kontrolu? Naravno, ako mislimo opet na trihinu, trihinalis spiralis, znači predilekciono mesto za razvoj trihine su mišići dijafragme ili eventualno maseteri i međureberni mišići. Tako da, znači, ako donese adekvatan uzorak, mi ćemo uvek uraditi. I koliko traja ta analiza? Neće valjda čekati 5-6 dana? Neće, ta analiza se radi u zavisnosti od vremena kad donesu u laboratoriju, pošto, da kažem, ako radi se samo prepodnevna smena, ukoliko stigne, uzima se u rad taj dan, ili eventualno ako se donese pred kraj radnog vremena, sutradan bude ta analiza gotova, javljaju se rezultati. I treba da kažem da tu, ukoliko se recimo desi da je pozitivno na trihinu, mi smo dužni da obavestimo Republičku inspekciju i da se ustanovi na tom području, dakle, poreklo svinje i da se vidi, da se, da kažem, pojača neki monitoring i na ostale uzgajivače, da kažem. Ne, ovo je jako bitno, zato što je to već nama u tradiciji da pred praznike kupujemo na pijaci iz nekih gepeka, tako da, mislim, stvarno ljudi tu sebe izlažu velikoj opasnosti, a bez potrebe. Pa najbolje je bilo onda da ne jedu prasići jagnjiće, jel? Onda više nema iz GPK. Pa ima. Gospodine Bogosaviću, na koje namirnice se najviše žale ljudi? Jesu li to mlečni proizvodi? Jesu li proizvodi od mesa? Pa, uglavnom, na namirnice animalnog porekla dosta je žalbi na kvalitet meda. I izražavanje sumnje u kvalitet meda kroz navođenje mogućnosti da se radi o falsifikatu, da se radi o dodacima koji ne mogu da budu prisutni u medu i tako dalje. Dakle, posebne analize te vrste i dok smo izvršavali program nismo objektivno fizički mogli da radimo i imali smo interes pre svega da dođemo do što više informacija o bezbednosti i kvalitetu njih da plasiramo preko medija potrošačima da na osnovu njih mogu upravo da vrše izbor. To je ono što je jedino moguće i trebalo da se radi. Zahvaljujući upravo tom programu koji je rađen, mi smo imali ona unapređenja bezbednosti i kvaliteta hrane koja su veoma vidna. Zahvaljujući sa laboratorijama sa kojima smo izuzetno dobro radili. Nijedna laboratorija nije imala privilegovan položaj da ekskluzivno vrši ispitivanja. Birane su na osnovu pismenih ponuda koje su dobijene. Specifičnost tog programa, recimo, je bila u tome što smo bez znanja laboratorija vršili paralelna ispitivanja u drugim laboratorijama, tamo gde su stručnjaci koji su angažovani posumnjali da može da bude falsifikovanja rezultata. Bilo je pokušaja u početku, međutim... A to je strašno, kada ne postoje kodeksi bar u ovakvoj sferi. Čujte, mi smo kao potrošači izuzetno naivni, očekujući da taj pristup o kome vi govorite imaju i drugi. Nemamo u vidu one koji
hoće da maksimiraju profit, ne vodeći računa pre svega o kvalitetu, vode računa o bezbednosti jer znaju koje su moguće posledice, ali tamo gde se može špekulisati kvalitetom, ako ne postoji sistem koji to onemogućava, budite sigurni da će se vrlo brzo pojaviti roba koja ne ispunjava te propisane. Hvala vam najlepše na gostovanju i verujemo da ćemo jesti zdraviju hranu. Hvala vam najlepše.